Ti si tu? Kao ora. Nemoj ga muž moj, lebi. Nema. Nema sipa. Nema? Mi smo ovdje sami bez njih došli. U Prebrazu, paleontološki lokalitet. Evo se zanima šta tu ima. Lokalitet predstavlja teren na kojem je otkriven veliki broj fosilnih ostataka sisarske faune srednje miocenske starosti. Najzastupljeniji su predstavnici iz redova karnivora, mesožderi, to piše na tabli, perisodaktile ili kopitari, arciodaktile ili papkari, proboscidea ili surlaši gde spada mastodon. Na osnovu dosadašnjih istraživanja otkrivenih ostataka, ovo područje ukazuje na tokove migracije sisara u doba miocena iz Evrope, Azije i Afrike preko Balkanskog poluostrva. Znači ovdje su se družili, to je bila žurka. Fora je što kažu da je ovdje izgleda bila ili litica, gde su životinje dok su bežale ili od napadača ili možda šumskog požara, padale i tu završavale karijeru. I onda imamo gomilu fantastično sačuvanih celih fosila raznih životinja. Nisu znači u pitanju samo biljojedi, već imamo i mesoždere. Ima raznih vrsta surlaša, hijene, kornjače različite i neke vrste za koje retko ko zna da su uopšte prolazile ovde. Tako da sad ću da pogledamo šta tu još ima i vratit ćemo se posle do table. Fantastične stvari ćemo da vidimo danas. Brate, ja stvarno ne znam. Lele, brate, kako je ovo? Još je htjela da parkiramo kombi 2 sela ispred. Znači da je vazduh divan za naša pluća, pogotovo kad su ovako žbunasti tipovi tausa. Zašto? Zato što su oni najosjetljiviji. Pa našli smo neku rupu koja ne izgleda kao da je od krtice zato što nema onaj klasičan oblik krtičik rupe i ne znamo šta je, a ja volim da znam kome rupa pripada. On življe umro ovaj. Živnije. Ali je život. Teško malo da se... Pokaži Danici kako se paprat razmnožava. Danica zna kako se paprat razmnožava, ova pošto je stara nema više corusa, dragi. Razmnožila se i otišla je. Na onaj svet. Dimče, izađi iz kukuruz, našao sam pečurac. Ovdje svuda oko nas se nalaze fosili, svuda po svim ovim brežuljcima i kako erozija jede, šta god da erozija jede, ovo ostaju polako fosili iza te erozije koje vreme i erozija druge vrste vode na kiša, vetar ubija i odnosi.
ubija mrtav fosil. Nema veze, ti ćeš sve to da edituješ. U svakom slučaju, ovi naši paleontolozi su zbog bogatstva ove regije toliko se razmnazili da više ne skupljaju fragmentiće koje ćemo da nalazimo sad kad budemo prišli u potok, nego su počeli da očekuju da vade ceo fosil. I to je jako lepo jer možemo da im pružimo tako nešto. I eto... Meni se isključio mobilni. Kupus i nešto je još bilo. Sira i rakija domaća. Mnogo su ljubazni ovi. Domaći. Poznate tajne prirode na mestu gde su sačuvane zaboravom. Ajde, Danice, idemo da vidimo koske. Aj, Mare. Ne mogu bre bezobrazan vic. Mogu ti ispričati nešto fino. Ja, na primjer... Mi uče beba, recimo, to je... To je odlično. Ne beba. Beba. Kako da kuće zamjauče. Pa mora me pitate kako. Kako? Pa zalediš ga pa ga staviš na cirkular. Sad se smeti. Ovo ćemo poneti kućama. To. Vidite kako je lepo odavde? Odavde ništa, kad odavde, ha, svašta. Šta se ti? Šta je to? I zašto ima ulegnuće? Da nije otisak? Otisak? Ovo bi moglo biti to. S obzirom na ovo, to je verovatno to. Graciozno od broj 2. Jel mrtav? To je to, bre. Aj na časti! Našla mrtvog puža! Bojko tu je. To je opet taj tip stene. Da. Pa pokazujem ti ovamo kako izgleda da lišće menja pigmentaciju steni. S druge strane, možda je, kako se zove to, nivo gvožđa u steni, koje kad oksiduje,
dobijemo ovako neku krvavo naranđastu boju. Ne, ti si veverica i upravo si našla svoj omiljeni lešnik. Zbog koga se dešava globalno otopljenje? Veštica iz Blera. Lepa si, Danice. Ajde svi da se slikamo ovdje, mnogo je lepo. Ajde. Danice, ajde se. Za mene ovo fosil. I za mene. I da ne glasam. Kreći se smrkava, moramo da idemo, Danice. Prestani da snimaš i ustaj. Ajde. Ajde! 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 Ajde, uzmite tu pitu. Uzmi, sveža je. Ja sam želela. Želova. Želova. Neću to pojedi. Odumri. No što ti mora? Živajcu, brat. Uhrčak što budu obrazi. Ne mogu drugačije da čučnem više. A zar ti treba ne dođe do usta? Traži fosile, nije kao što izgleda. Malo privatnosti, koliko mi papir odam. Hvala moj kapica. Evo je. Evo je. Kapica. Kapica. Otisak. Puno ručevica. Našla sam otisak. Ne znam za koju ocenu odgovoram. Ostavila me kuća. Ajde, pogledaj. Koga više voli? Malu A znaš zašto? Zato što je ovaj uzbrdo. Ira, kako se osjećaš ti? Ira. Odi.